Strah nije opravdan ni u kakvom obliku. Strah je obmana. On svedoči da si vidio sebe onakvim kakav nikad ne možeš biti iz toga. Gledaš svet koji je nemoguć. Nijedna stvar u ovom svetu nije istinita. Nije važno u kom obliku se ona može pojaviti. Ona samo svedoči o tvojim sopstvenim iluzijama o tebi. Samo nemoj da budeš obmanut danas, mi smo sinovi Božji. Nema straha u nama, jer smo svi deo ljubavi same. Kako su budalasti naši strahovi? Zar bi ti dozvolio da tvoj sin pati? Daj nam veru danas da prepoznamo tvog sina i pustimo ga na slobodu. Pusti da mu oprostimo u tvoje ime, da bismo mogli da razumemo njegovu svetost i osjetimo ljubav prema njemu, koja je i tvoja sopstvena.